Pa ja sam procenjivao kad mama se vrati sa roditeljskog sastanka, da li ona loše dođe ili srećno. E pa ja mislim da uvek ona kad me učiteljica pohvali dođe srećno. Ili nekog drugog, mog drugara. Ja mislim da učiteljica sazivao roditeljske sastanke da bi deca mogla možda da rade bolje i da bi roditelji mogli da im pomogne u tome, jer onda učiteljica može da kaže roditeljima da li deca aktivno rade na času, da li pričaju, da li se javljaju, na primjer kad imamo muzičko, da li oni pevaju, da li ih mrzi da crta kad imamo likovno, da li razmišljaju kad imamo neki sastav, da li vežbaju kod kuće kad učiteljica kaže, da li rade domaći. Učiteljica sve to kaže roditeljima i onda mogu da zna, roditelji znaju šta trebaju da rade da bi njihovo dete bilo dobro u školi. Kad učiteljica kaže da nešto nije u redu i mama se vrati, onda tata i moja dva brata i ja i mama stupamo u akciju da ja to popravim. Što bolje da bude i da bude na kraju mnogo dobro. Bravo, Andro! Ja mislim da roditeljski sastanci služe da bi roditelji znali da li njihova deca prave neke greške i da ih poprave ako prave. A ja mislim posle da se deca poprave i disciplinuju. Ja mislim da roditeljski sastanci služe da bi roditelji znali kako su deca, kako se ponašaju u školi i kako imaju ocene. Da li su dobri na času, da li ne pričaju, da li se lepo ponašaju u školi i da se dogovaraju za nešto, šta će da bude i gde će i kad će da bude. Ja mislim da roditeljski sluši da mi nastavnica rekla, pohvalila đake koje su dobri, a one koje loše, da kaže roditeljima da ih malo nauče da više rade i da se malo smire, da budu bolja deca i da naše odeljenje bude sasvim odlično. Ja mislim da učiteljica priča roditeljima kakvi smo mi i da li trebamo da naučimo kod kuće šta ne znamo i da nas roditelji nauči ono što mi uradimo u školi, a što nije dobro. I mislim da učiteljica da nas nekad i hvali, a nekad i nekad nešto loše uradimo, nas ne hvali, a kad nešto lepo uradimo za nekog drugog ili za nas, onda nas pohvali učiteljica. I roditeljski sastanak služi i za nevaljalu decu zato što koji imaju problem, koji imaju agresiju, koji imaju bes, koji imaju besnilo i to je to. Ja mislim da na roditeljskim sastancima da roditelji sa nastavnicom pričaju šta se dešava. Na primer, neko nije bio dobar, nije rekao svojoj mami, a nastavnica zna. A kad bude roditeljski, nastavnica to sve kaže. I eto. Mislim da roditeljski sastanci služe da nastavnica govori o deci kakve su ocene i da uputi roditelje da moraju da moraju da se brinu svoje deci i da ne treba da ih uče gluposti neke. Nas nastavnica jednako sve voli,
ali uvek ako neko dete ne sluša na času ili nije dobro, želi da popravi sa roditeljima i da bude bolje. Ali ona sve jedno voli to. Mislim da se roditeljski sastanci održavaju zato što da bi nešto ispričali kako su deca i da li nešto greše, da li trebaju to da poprave i to. Oni kad se sa roditeljskog sastanka vraćaju se zadovoljni. Tako ja znam. Roditeljski sastanci služe da bi roditelji sa učiteljicom razgovarali i učiteljica im kaže šta sledeće, šta mogu da ponesu u školu, a veoma važno je ako deca to ne upamte. I deca tada počinju da brinu, da nose stvari koje zaboravljaju. Posle roditelji deci kažu šta trebaju da ponesu, pa deca brinu o svojim stvarima. I onda ne zaboravljaju kad su ih zaboravljali. I učiteljica želi da bude red u učionici, a ne bude neki haos. Osim reda, važan je i rad. I deca trebaju mnogo bolje da rade nego što su ranije radili. I kada im učiteljica kaže na roditeljskom, roditelji to prenesu deci i deca se poprave. Učiteljica pohvaljuje sve što se radi na roditeljskom, ali ponekad i sugeriše za ponašanje. Šta da se promeni? Mislim da roditeljski sastanci služe da bi učiteljica rekla šta smo radili u školi. Ali zato što kad nešto ne radimo dobro, onda učiteljica to kaže našim roditeljima i onda to mi vežbamo kući i sledeći put je mnogo bolje. A ja mislim na roditeljskom sastanku da pričate kako su deca bila u školi. I onda? I onda koje su ocene dobijali ili da li su bili dobri. I? Šta posle? Pa posle se pa kaže i onda roditelji znaju. I kad saznaju onda? Onda to kaže posle detetu i dete posle su. I onda kad zna dete šta radi? Onda čuva to i neće da govori. Da li popravlja? Radi na tome da popravi neko stanje? Da. Aha. Dobro, interesantno. Kad se moj tata vratio s roditeljskog, ja sam zadovoljna. Ja mislim kada su mama i tata na roditeljskom da učiteljica priča kakvi smo mi, šta radimo na času i šta trebamo da popravimo sve kod nas ako je nešto loše i ako nismo bili dobri na času da to roditelji poprave sami. I mislim da je to potrebno našom odeljenju da bi bilo dobro jer mi smo još mali i zato trebamo još da učimo. Ja mislim da roditeljski sastanci služe da bi se roditelji dogovarali